Luko, dragi Odine, Veso, dragi svi moji prijatelji, moja porodica, ne znam kako bih rekao, dragi prijatelji, kad je danas zapravo porodično okupljenje. Danas je zapravo jedan predivan dan. Zašto kažem da je predivan? Pa baš iz tog razloga što sam po prvi put uspio da okupim na jednom mestu sve ljude koji su meni u životu na neki način pomogli u ostvarenju mojih ličnih svojih snova. Ti snovi su počeli da se stvaraju još jako davno, ajde pre nekih 25 godina. Bio sam jedan običan klinac koji je sledio stope svoje sportske porodice i na kompletno iznenađenje istih bio apsolutno ubeđen da će se snovi, zacrtani snovi ostvariti. Nisam znao kako, kad i gde, ali sam znao da će jednog dana oni biti, eto, neka ta realnost. Ali od samog starta svoje karijere ja nisam bio sam. Moje prvo internacionalno takmičenje ne bi bilo to što je bilo da nije bilo mog brata Ivana koji je pazio na mene i naučio me sve što u tom trenutku bilo krucijalno. Ali recimo eto i Lole, Jovane, Milane koji su me pazili kao starije sestre u dotknutu na tim takmičenjima i mnogih drugih koji nisu bili ni svesni da su mi dali postice da budem što bolje. Od te 97. godine, 1997. godine kako to lepo zvuči, pa do sada proveo sam desetine hiljada sati, baš sam danas pokušao da izračunam koliko je zapravo sati bilo na stadionu, ali negde mislim da je otprilike 30-40 hiljada sati na stadionu koji mi je omogućio, znači to vreme mi je omogućilo i taj stadion mi je omogućio da put ka mojim snovima bude lakši, ali treneri poput Dragane, poput Gorana, poput Duška, poput Ferenca i svih ostalih koji su tu bili su mi svojim znanjem, osmesima i dobrom energijom, iako nekada vole malo da podviknu i da se huškaju međusobno, dali su mi osjećaj doma svaki put kada kročim svojim desnim patikama na ovu tartan stazu. Oni su takođe bili kreatori sjajnih atletičara Atletskog kluba Vojvodine koji sada broje već preko 100 godina i koji su mi svojim rezultatima ukazivali na to da konkurencija nikada ne spava i da se napredak ne sme prekidati. Jedna od tih osoba koja je svojim primjerom pokazala da granice ne postoje je, ajde, ne vidim da li je ovde danas sa nama, ali rekla je da će da dođe, Ivana Španović, čast mi je što sam svoje sportske dane i svoju karijeru delio, ajde, možda da budemo i realni, da kažemo čak možda i najbolji sportski rivali Srbije svih vremena. Pored Ivana imao sam tu veliku čast da na najvećim sportskim smotrama delim staze sa opasnim višegujcima, počevši od Romana Šederlea, koji je bio svetski rekorder, prvi čovjek preko 9000 vodova, potom Ashton Eatona, Kevin Mayera, Tomasa Mandeplacena, Adama Sebastian Helset i mnogo drugih, dobio sam priliku da upoznam jedan veoma zdrav milje svetske atletske scene. I steknem drugare po celom svetu. Ovu priliku bih takođe iskoristio da svojim prijateljima u Ukrajini, Ani i Olekseju Kasijanovu, pošaljemo svi zajedno eto, pozitivnu energiju od svih nas i da im eto, makar na ovaj način pružimo podršku, nadajući se da će ostati zdravi i netaknuti u celoj ovoj groznoj situaciji koja se dešava tamo. Ali i pored drugara koje sam stekao kroz svoju karijeru, imao sam veliku sreću da sam svoje istinske prijatelje uspio da zadržim ovoliki niz godina. I da svaki put kad sam se vratio sa takmičenja Bogdan i Marko su bili tu i apsolutno nije bilo bitno kako je prošlo takmičenje, nego da mi možemo da odemo da se malo zvezamo po gradu i da uživamo, da? Meni je to bilo jako važno. I ajde mogu sad da kažem, pošto smo sad već kumovi, hvala mojim kumovima koji su imali toliko strpljenja, prvenstveno za moju ludu energiju, višak energije, i za posebno način. Ali biti pobednik ne znači da samo treba da pobeđuješ, nego da znaš kako da nakon poraza nastaviš dalje. Mi smo, kao jedna jaka porodica sa pravim vrednostima, pokazali svijetu da smo pobednici. Ne ja, Mihajlo Dudaš, nego porodica Dudaš. Ali ništa to ne bi bilo moguće bez jednog važnog člana cele ekipe. Ajde, da nazvat ćemo ga kapetana, gospodina Peđa Kamasija. Ali stvarno je tako sportsko-životni saputnik. Bogu sam zahvalan što sam imao tu čast da provedem skoro 15 godina sa ovom ljubinom koji me naučio maltene svemu što sada znam. Sve i svašta smo prošli, od najvećih gubitaka do najviših pobjeda, od NATO vrha i tako bezbroj puta. I da me neko sada pita da li bi opet to isto sa Feđom, ne bih trebao, rekao bih da, naravno, na keca.
Neđe moj, hvala ti što si gledao, što sam bio tu, od samog Maltene starta, do sada i hvala ti za sve. Dobro, sada je došlo vreme za nove stvari u mom životu. Nove pobjede, nove poraze, nove izazove, nove ideje. Anđela, nažalost, nije imala priliku da uživo vidi čime smo se mi bavili tokom svih ovih 25 godina, pa ni ne zna šta je zapravo čeka ako ja nastavim istim tempom, kao i do sada što ću i uraditi. Šalim na stranu, presjećam sam što je u moj život ušla jedna tako divna osoba poput nje koja ide u paketu s Draganom, Brankom, Nadom. Naša Luza Šivanović, Borica Pušina, na najdivniji mogući način. Moram da priznam da mi pola kaša kao med, ali nemojte Anđeli reći da se to ne koristi kao protiv paljbu bolu. Da provam da spojim par rečenica da vas puno ne moče. Ovako, prvo bih se zahvalio svima koji ste večeras ovde sa nama da proslavimo kraj jedne atletske karijere, a početak jedne druge, ja sam ubeđen da će biti mnogo uspešnija nego ova. Duboku zahvalnost dugujem svima vama koji ste slali ljubav i podršku, pogotovo u momentima kada nije išlo, u desetu je to mnogo češće nego kad ide, tako da hvala vam svima puno. Što se tiče moje priče o tome, ja nekako sam tih 16 godina, to putovanje je za mene, mislim, potpuno fenomenalno, od gore pa do dole, osjećao sam mnogo puta izuzetno veliku sreću, dešavale su se neke tuge, ali disciplina deset, svi iz atletike znate da je jedna disciplina je jedna, ali 10, znači 10 puta je sve teže. Samim tim ti porazi su 10 puta teži. A opet s druge strane, ta pobjeda je 10 puta veća nego ova jedna. Tako je! Završim se sa dve, tri rečenice. Nikad u životu nisam bio karijerista, tako da svi ti rezultati, koliko god da su veliki, a jesu veliki, u profesionalnom smislu, oni su nekako u pozadini. Meni je jako bitno da za tih 16 godina sam stekao prijatelja koga ću imati do kraja života. Hvala.